starac Gavrilo je govorio da će doći i neki otpadnici, da će neke sekte i novotarije promovisati. Da će biti i onih crkvenih školovanih ljudi koji će neke novine uvoditi i po njima se rukovoditi. Govorio je, zlo će doći od načitanih, misle da nešto znaju, a pravu veru nikada nisu ni spoznali niti doživeli, već sadrže neke teorije, a na podvik su davno zaboravili. Nadmenim ljudima Božje tajne se ne otkrivaju. Govorio je da će u zadnje vreme onaj i oltarima komandovati i u njih će uspeti da uđe, da prevari. Mnoga tada pobožna braća su oca zapitkivala, pa kako oče, pa gde će biti vladike i sveštenici? Pa neće oni da mu dozvole da on tako komotno ovlada. Otac kaže onako odsečno, šta pitate kako, kad će ga oni i slušati? Pojedini za strani će, onaj će ih prevariti. Umesto da drže, kako su i naši oci crkve zapovedili, oni misle da će nekim novinama dobra doneti. Videćete kako će da uđe u oltar i to da se nikog ne boji.